I meni ovdje. Čekajte, Vesna ima predlog za produkciju. Da. Kako da zaradimo pare? Kako da zaradim? Kako da napravim? Ako Zmaj podigne njegovu landeru pišoru, Vesna će da bude srećna. Potrudit ćemo se. Zmaj se diže svako 5 minuta. I onda, brate, pada se. Mnogo češće. Ali pošto Zmaj ne može da digne svoju landeru pišoru i tvrđi i služi mu samo da piša. I češće se diže. A da kenja od ga u sebe. Ja govorim. Zato što mu je bukalo pišoru u vodnici. Tvrđi i češće se drži. I onda glavi. Da ti tu vodi. E onda. Istina, neka istina. Jer mi sam sebi u pličvoj. Da bi vidio kako to izgleda. O tomu priča. On je Danju gasa. Kaj ne šaj trafo kuće. On je tu vodina pišara. Ako ćemo se potruditi. I veći. Imamo dašice. Zmaja je veći i tvrđi. Čekajte, tu mi možete nešto da vam kažem. Stavite. Ja sam režiser u jednom porno filmu. Nemam pomisliti. Ne. To nije laž. Imam dokaze. Ja nikad zvotvila. Znam. I ima mi se dokaz. Ali čupo, ti si neuspeli režiste, to se nije emitovalo. Ko plati? Učila ga i Jelena. Pagare. Zmaj šteka kao ja u četvrtom razredu preko stvari. Da li mogu ova dva momka da ovde napišu ugovor da se klade po 5000, koji će biti bolji glumac u filmu? Da li bi ti dao 5000? Mi. 50. Ja 55.000. Ja dao 55.000. Rurite, što se ti ustali? Ti se javio. Ne, ne. Ej, čupo. Ako devojka ne... Na koga ti buješ, ružice? Ako ispušta ružice, ti i on kaže njoj da riče, to je protiv pravila. Pa makar i Dašćice, pravili ja ti pol na tebe. Bojana, kako se oni govorili? Makar nosila na tebe. Čekajte, Anđela, ti možeš da glumiš ako hoćeš. Ovako, ja snimam film sa Matorom, a Zmaj snima sa Vesom. Da li Bojana, ne pobiš mi se? Daš joj pobiš. Bojana, 5 dana na Bojana, uđe su da se troše. Bojana, ja sam profesionalna. Stani, Anđela, Anđela, ste. Anđela, na koga ti kuješ? Oj, Anđela, 5 dana karantina. Ja ste zem, Matora. Koga ti kuješ? Matora. Čujte, neka čupo objasni pravila. Što da kažem, pravila su ovakva. 5 ili 7 dana i držim u karantin ko fudbalere. Ne smijete da imate odnose, nema alkohola, zdravu ćete hranu dobiti, sve vitamine. Oni imaju odnose 22 godine. Ulazimo u dvije sobe u isto vrijeme. Nije fair, mora onda i ovdje. Čekaju vas dame, imat ćete bod, kupatila, sve živo, perverzije, zebancije, predigre, radite što hoćete. Kad završite posao, tu su svjedoci, tu je snimak. Ko pobjedi dobije pare. Pristaje! Tako je! Matora, gasa, zvesta, zmaj! Da! Pristajemo, pa da vidim sam! Ej, može ovako! Ko mi spadnu oči, taj diskvalifikovan! Ali jebemo se goli! Evo može, Bojana, ko mi spadnu oči, taj diskvalifikovan! Ja sam dobro! Pravila vi sami! Jebemo se goli! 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 Vrati se na svoje mjesto! Zmaj, imao se 10 mjeseci, ove mali je imao! Kako ćemo sad to? Nepravedno je, tako je, tako je. Čekajte, koji novac je u pitanju? U što ste se skladili? A dobro, Matora, izgledala 10 mjeseci, tako da ću važiti. Znate šta su stvari desilo sa Zmajem? Meni su rekli kada sam bio u Šipovu. Meni su rekli kad sam bio u Šipovu da Zmaj nikad nije opio sa 7 žena, nego sa jednom, a su mu stavili neki opijum u piće, on je zaspao. I njega su istripovali da je opio sa 7 žena. U stvari, ta žena je ona prva što kaže Aći, Aći. Ali ne može da Aći, zato što nije bio u potenciji. Njegova vladina pišora ne može da se digne još od 1987. To piše na svakoj tabli u Šipovu. Njega ismejavaju ljudi u Šipovu i svi mu se smeju. Jednom ti onda ga da u mesaru za mačke, ali pošto mačke ne vole da jedu govna, ovdje morao da ga sačuva za sebe. Svaki put kad kjeri, on ga iskjeri. Koliko da im dam da razmišljaju? Do sutra ne. Ne, oni su pristani, čupo. Pristani? Pišite 5 000 eura, jedan igrač, 5-2. Pokajera, daj Dalibor. Smo bili prisutni, kad smo bili 5 ujutru. Milica Penina, on u bokserica. Čujte, farmi, to se ne sme raditi javno. Ne javno, ne javno. Ne. Mora ga znači. Moramo ga snimat, mora imat dokaz. Želim da Ekrem Jevrić bude supervizor. Da.
Ne. Podrži Malića. Ali čupom, ne možemo tako, zato što meni se diže, a njemu moraš daš kamagru kao prošle put. Nema, imate hranu, nema hrana, nema ništa. Ej, o čemu pričaš? Je li more znaš? Kad će zadnji put štekao? Ja kažem! Kad će zadnji put štekao? Šuti! Šuti ti! Nije bitno kad će zadnji put. Bitno je da će kad si štekao? Ja ne bih htio dati na dvalja koje... Preumoram, i sve nema, to što vam štekao, potrošit će se. Znaš, odeljao se i ovaj mali je više ispona. Zmaj ne može da šteka. Kondicije. Vesna je se udala za zmaja zato što zna da je zmaj bezopasan. Dobro, kategorija je ravnopravna, odnosno kurpulentnije, da ne? Ne radi se o tome, nego mene zato što ja kad trpam pigmine, ja ne mogu slušati. Šta? Ne mogu kad sediš, čiti. Šta je on zabrinut? Al zmaj može. Može. To mi je Bora rekao. Šta može Bora? Da, znaš, pucaj Vesna. Kaže ovako, kaže, znaš, veliki alat, a treba mnogo krvi, a do da može ili ne može. Da hoće da priča se po šipovu, da uvek padnu nesu. Znaš, da je krv sva dolje. Tako da ja ne znam da li da slušam Boru, a da se zamislim. Ili da probamo mi to. Ja sve do zmaja. Tipuj onda na, na meštru, ako da ne misliš. Ne, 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 ti, ne, ne, ti. Amatora i gasu drugi. Ja tipujem na matoru sve što imam. Zmaja je vjerka najveća. Ako matora sedam puta svrši, koliko para uzmemo? A čekajte, vi ste niste gledali s produkcijom, nego ste vi među sobom. Oba smo se gledali tri dana sudržano. Ali... Ne, ne, Ekrem sudija. Ali Ekrem je supervizor. Ne, ne imam ja veze s tim. Ako Ekrem umre, kada vidi oče 200 rivas kada ispadaju... Ekrem ulazi u sobu i kaže, dobro večer. Evo, ko će da moći? Ne, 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 čekaj, bre, polako, ne, stani, bre. Gde su tu pare? Scenarija nema u zapravo. Znači, licitaciju era. Čekaj, Stari vuče! Licitaciju sprovodi Vera! Mrki vuče, podigni brkove da bi vidi koke na prsima. Dede, da vidimo šta kaže tvoje knjige. Znaš kako te zovu Šipovo? Na koga bi ti, stari vuče, tipovo? Znaš kako te zovu Šipovo? Gledaj, Zmaju, ovako, gledaj, Zmaju. Ovako malo bolestan i sam nikakav, ali smeo bi celu imovinu da uložim na tebe. Hero, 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 ti znaš da on nije štekao, ništa si veće šao. Ja ne spijem i na Nenada koliko bi se vratio. Ja kad ga stavim zna ispod mišu. Vi ne znate. Pa ti ne znaš šta. Znaš kako, to je... Tu nisam probao. Vesna i Zmajče, to je... Treba se pljuneći sa zvajšta. To bi se trešla vila. Nemojte se. Gledao matora na džipove šta rad. Meni je se pojedao. Meni je žao, Vesne, Rio. Vi bi sedeli Zmaj morati prljavim rukama da hvati oči koji su izbaraju. Bager, bre! Vidi ga, kolubara, Viki, ja bager! Čekajte, sedite razvoj malo, matora! Bojena, Bojena, pre seksa moramo Vesni Rivas na jednom oku da napišemo R, a na drugom L. Kada je ovi mune, da znamo ko je koje oko. Da vratimo. Left, right. Da ne pogrešimo, da bude posla ovako Vesni Rivas ceo život. Joj, majko. Razumeš? Zamisli Vesni Rivas koji ti ceo dan priča ovako. Zamisli papilotu i ove oči. I Zmaja kako? Strašno. Ako klepimo na licitaciji milionče, izvodi se da ga kastriram. On će to preboli šta vam, znači ti Zmaj ne znaš. Ne, čekajte, Vesna mi u stvari gleda ovako, možda Zmaj štekove. Da, da. Čekajte. Ali šta ćemo da radimo ako Zmaj počinju da liže, s obzirom da ima zume kao ti kaške da rade. Ako malo ja ću povući sliče i sote mi ću zumu i čao. Kako će posle da živi ovako ceo život? Neće, neće, neće. Molim vas ljudi. On ima tu vuču od krave, razumeš? Pa, ide maturu šta si htjela. Šta ćemo da radimo ako se Vesna ukaki? Ne, ne, Čupa ima rešenja za sve probleme. Zato su ne moja. Vidjet ćete, Čupa. Objasni im Čupo, molim, ti si profesionalac, ja ne znam. Tu se mora kvalitet filma. Zato si dao pa tu buku drugu kava. Čupo, Čupo, nema zaštite. Nema zaštite? Sami sve odlučujete. Ja sam ti nikad nisam na sebe stavio ni u ranu. Zato što nikad nisam uštepio. A čarapu? Nikada. A čarapu? Zmaju, ja stavim onakvu fotku. Bez pacijera. Ružice, izađi su sto, hajde. Ajde, slušaj otac i majka kako priče. Ružica tipuje na Zmaja. Poližeš mi jaje. Na svog oca.
Ja ti ću objasniti, molim te se. Ja znam da je zmaj čovjek veličine svoje, poje govno moje, ali u ovoj igri ja pobeđem. Tu se neće brojati sve sati, nego... Šta se broji? Broji se predigra, igra, isto kao neki film, razumiješ? Kako ćeš odlučiti koje pobeđuješ? Kako ću odlučiti? Problem u tome što zmaju ne može da se digne, on ga jedna kurne i onda žiri. To nešto radi. A kad muškarac nije u full potenciji, on ne može da svrši. Neće. I zato jebe po 7 sati. Pošto ova žena, po 7 sati kaže, alo, čeka na drugi klijent. Ava će biti u žiriju, Ružica, Marko i... Ostavi me na miru! On kad vidi na televizoru, gledajte, neko od Mirova umre. Kamo da mu daju nešto? Era i Marko. Ači, ači. Oni su žiri. U žiri i nema da mogu... Čekaj, Era je stariji čovjek, srca ćemo to. Pa ne, sa iskustvo čovjek odda. Čovjek, sve ćemo lijeko. Evo je, stari Vuk bi bio pravi. Ja, Era smo, zato da žiri odlični. Da. I dvojica i dvije dame. Nema zamjerki, slobno. Biće fair play. Da. Znači, nemamo mi pravo... Budete li slagali dete na ovaj? Samo Ava da nas ne zaskoči. A vi znate da je zmaj zdrav, samo iz razloga, zato što je jedini čovjek na planeti koji sam da li može da leti fudžo. Zato ima male noge, velike stopala, razumeš, da bi mogu da fut džobuje. Razumeš, da, on misli da tako, to je to. Njemu niko nije dao ženu. On fut džob sam sebi radi. Matara, izvoli. Se slažem, ja i Gaston, zelena, vesna, teška kategorija. Biće svega, ja sam Mara Čigra, učkovita. Neki kažu da... voda iz kolena i sve to, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ja i Gaston smo jako maštoviti, zmaj mi ne delo znamo baš tako. Jebemo. Zmaj videli smo ono upri ume kovu životinju. Znači jači, ja te malo volim. Ti neki volim, ti si uvek atlasa. Mi smo u fazonu selitbe, ludilo luster, kamašnjikom, sve. Znači imat ćete taktiku. Nemoj da pričaš, nemoj patente daj čovjek. Ljudi, ja znam da zmaj voli tu pozu, to je prva poza koja je ikad stvorena na svetu, razumeš, to su dva majmuna, jedan od drugog, i onda se ovaj drugi majmun smorio i okrenuo. Zmaj dan dana se nije smorio s tom pozom, razumeš? Ali, moraš priznati da je kod Vesni zmaja bit će jedna poza, koju ja i Gaston nikad ne bi smjeli da uradimo, a zmaj sme i može drti Sančez. Prvo što ne dođe Vesna, izvinjavamo se Perici i njenom sinu, zato što smo malo prenezni, izvini, Peri, sprdamo se malo, znam da razumiješ. Gledalci, drti Sančez, ako to uradiš Vesni, pobeđuješ. Drti Sančez, jedino. Ako to uradi, ako to uradiš, mi smo diskvalifikovani ovdje. Možda uradiš jedan drti Sančez. Ako drti Sančez uradiš, mi smo diskvalifikovani. Molim te, Matora, objasni što znači drti Sančez. Ne, nikako, ne samo. Dobro. Oli, imaš ti taktiku neku zmaju? Ne, nemoj da otkriješ. Zmaju, da li znaš šta je drti Sančez? Moramo da uradimo intervju. Hoćeš li imati neki intervju? Nije problem, nešto treba odraditi. Vi ste ugrožili zmaja. Neku taktiku. Zato što po prvi put u istoriji treba da šteka pred ljude. On to ne zna. Hoćete li vi imati taktiku neku, ti i Matora? Mi sve znamo. Mi je drti Sančez stalno. Da, a ti hoćeš li imati taktiku? On će Hugo Sančez. Ja ću profesionalno raditi, neumorno. Alo, ne pričam da kosimo njivu, da štekamo, debilo. Da, debilo. Mora tehnika, malo mašta, ovo, ono. A gumištuci ni linje. Ti ćeš gumištuci ni linje. Smaju. Šampanjac pa pampuru dupe i to. Ćeš ti mene da pobediš? Je moja. Ćeš ti mene da pobediš? Ti mene. Čekaj. Ti mene. Stani, Nenade. Stani, Marko, ti mene. Hoćeš li koristiti? Ti mene. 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 Obliže. Obližeš mi. Ti mene. Obližeš mi. Ti mene da pobediš. Bez ti da pričaš. Ti mene da pobediš. Bez pričaš. Provokacija. Kad se kolješ ovna, kome daješ govna? Govna tebi. Ovna meni. Hvala. A hoćeš li gori... Da li mogu da si iserim da zmaj pojede? Ne možeš, ne možeš, nego ćeš... Pojede, imam jedno pitanje za... Evo se zmaja starije. A bi tražio... Kad za godeš ovna, meni jedeš govna. I to si čuo od mog brata, moj ti kurac bio tata. Bravo! Bravo! I to ti je tvoja poslovna rečenica, moj ti kurac bio tata. A svaki put to kažeš, aj nešto novo. I to si smislio da se na mom kurcu mislim. Zmaju! I što me tu izdobijate, jebuzo. Zmaju, zmaju. I što si tu izboje bandija uđerati kuracko kanđe. Nešto novo, novo. To znam sve. I to si smislio da se na mom kurcu mislim. Ali znam da nešto novo. Nešto novo. Zmaju, ko ti? Ajde nešto novo, zmajiću. Da traži zmaj za 7 dana. Poliđeš kravi kliču, ajde nešto novo. Kruće čokolada. Ajde nešto novo, zmajiću, poliđeš od krave kliču. Ajde.
Nema. Čekaj, Čupo, neka mu zmaja odgovara. Pusti, Čupo, šta si veš? Šta bi trebao hrane za 7 dana? Odnog dede, učeram ti, pa te bacim do grede. Ajde, još ovo. Ajde. Ajde, kažeš neku, kažeš neku novu pa da probaš kitu moju. Ajde. Ma to si pruji na zadnju riječ rekao. Ja ti bi ti stekao, pa bi ti ispale oči. Ko na vreloj poć? Zmaj, mnogo si mu uplašio dok si na ovom kurcu visio. Ajde, dalje. Jesi, jesi, dobro si smislio dok si na mom 25 santina visio. To si čuo učiteljice, gurnem ti ga do džigerice. Ajde, ajde. To sam ćeo nešto reći. I ja kad te natignem, ima da ti raskinujem pleći. Zmaje svoje, čovjek veličine svoje, poješ kurac moj, ajde. To si zadnje rekao, zmaj ti, stalno 25 štekao. Sve dok pričaš da si štekao, moj se kurac u tvoje dupe pekao. Kaži tjeti ja, moj kurati, kaži tati ja, ti skrati, kaži mami, jopi si jopi, čuo ćeš više reći. Zmaju, pazi, oči da ti se ti skoče kada vidiš kako kurac u toj dobi dupu moče. Zmaju! Strina strico krenula picu, vide striče, šta mali što miše što me gledaš tako mrko, pa da bi mi kurec rekao. Kad mi gledam zemlji, ajde, ajde smaju da vidim fige, oj ti kurec oko oka vire. A to si čuo od mog brata, mlad je ti kurec bio tata. I to si smislio, da si na moju visio, ajde. A to si čuo od mog tete, ja te jebim kao malo dete. Bravo, bravo. To si čuo od mog oca, jebaću ti bez dola. Čekajte, Čupo, jedan, jedan. Kako jedan? Kako jedan? Čekajte, Čupo je sudija. Dok misliš da me jebeš kod dete, moj ti kurac viri iz pete. Čekajte, parovi, Željko, prestani da se šetaš. Ne zanima me, podigni noge, stani stolicu, pored podigni. Dobro, sad više nisi na poštezi i sad nećeš hodati. Sedi. Vrlo, zemi kurcu. Ti, stara žabo, nemoj... Znaju, jesi li ti spremna za drugu rundu? Možeš ti da odgovoriš ovom žutokljucu što bi rekao lepa luna? On je uvek spreman. Uvijek sam spreman ko zapet. Ustani onda zbaj. Ko su navijači Gaspazovi? Forati je vrlo... Vi u tom delu stola, a ovaj deo stola je zmaj. Ne, ja! Pustite njih! Zmaj, zmaj, zmaj! Zmaj je prednija! Predzovje za mene! Zmaj ko je slađe, slađe doći! Zmaj tako radi! Ko je vama prednija? Ko navija za gasto za dolar? Ej, ajmo ko gasto za gasto. Hajde, ko je za gasto za dolar? Alo, Bojana, ne može da pađela za gasto za sve. Neka, pomažite vi zmaju. Sedite ovdje. Anđela! Sedi! Samo, Čupo sudija, čujte, Miki, Anđela, pomažite Gasto Zuš, vi pomažite Zmaju. Vi pomažite. Evo i Čupo pomaže, Čupo je sudija. Ne možemo da bude sudija.